Ako želite da kupite ključ za Windows, možete ga pored raznog drugog softvera naći na sajtu CD Key Offers. Kada izaberete šta želite da kupite, ukucajte kod ST25 kako biste dobili popust i imate i ovo zgodno uputstvo kako možete da aktivirate na razne načine ključ koji ste dobili sa ovog sajta. Linkove imate u opisu. Ćao svima, danas ću da vam pokažem šta ja to nosim u svojoj tech torbi, to jest kada idem negde, šta ja to sve nosim od tehnologije. Eto, možda neko od vas dobije neku ideju, pa ajde da krenemo. Znači, prvo i osnovno što uvek imam sa sobom od tehnologije je naravno telefon. Mislim da to svako nosi, konkretno S21 Ultra. Relativno skoro sam ga i kupio, mada pravio sam dosta klipova ono kada je tek izašao, pa eto, ako vas zanima, pogledajte. Znači, S21 Ultra je uvek uz mene, znači nebitno da li će biti u džepu, u onoj torbici maloj ili kako god, ali telefon je uvek tu. E sad, što se tiče zapravo, jeli, torbi koje nosim, zapravo imam dve. Znači, imam jednu ovu manju, da kažemo light verziju, i imamo jednu veću, znači kada nosim nešto ozbiljnije. E sad, kako sam ja podelio ove dve torbe? Znači, ova manja mi je kada nosim laptop, ono, da kažemo, za light upotrebu, znači ono kada znam da neću raditi ništa pretarano zahtevno, a ova torba mi je kada znam da ću raditi nešto zahtevno, ili kada nosim neku fotoopremu, ili kada imam neko snimanje, ili šta god. Pa, hajde da krenemo. Prvo ćemo krenuti od ove velike torbe. Ovo je inače ranac koji se zove Boban. Zapravo je ime XD Design XD, ono, gde će savršenije za mene od toga. XD Design Bobija, mislim da se zove, ako se dobro sećam, ali kod nas se zvanično zove Boban, pa eto, samo kucite ranac Boban. Vodite računa da ne kupite fake, zato što ih ima puno fake, a verujte mi, original je neuporedivo puta bolje. Znači, jedna od stvari koja se zapravo mnogo više isplati ako kupite original, iako je dosta skuplje nego fake. Ja ovaj ranac imam jako dugo, snimao sam klip o njemu još ono, kad je to bilo, 2015. 2016. tako nešto. Ovaj ranac je proputovao sa mnom svet, bukvalno. Znači, išao sam ono, ne znam, u Tursku s njim, po celoj bivšoj Jugoslaviji, u Englesku, u Francusku. Znači, bukvalno nema gde nisam išao sa ovim rancem, uvek je bio uz mene. Kažem, uglavnom ću u njega natrpati neku fotoopremu ili kada znam jeli da će mi trebati laptop za nešto ozbiljnije, tako da u njemu nosim podlogu. Ovo je konkretno MSI-eva, ona Gaming G-Series podloga. Pravio sam klip o njoj davno, ono kada sam pravio one MSI periferije. Pored toga, da vidimo šta imamo unutra, imamo naravno ovaj veliki brick punjač. Zato što, jeli, ako ću iskoristiti pun potencijal laptopa, treba mi ovaj veliki punjač. I naravno, vrlo je očigledno onda zašto njega ne nosim u ovoj torbi, nego u ovoj ovde. I imamo ove SteelSeries bežične slušalice, znači snimao sam klip i o njima, zove se SteelSeries periferije ili tako nešto kucaj, tako vas baš zanima. Ovo su one Arctis 1, jako sam zadovoljan slušalicama, dosta dugo traje baterija, nema ništa instalirati, imate USB-C dongle, ubacite USB-C u bilo šta, računar, telefon, konzola i radi. Tako da, ovo su mi jako dobre slušalice i zato ih stalno i nosim sa sobom. E sad, ja ću dosta toga prebaciti iz ove torbe u ovu, kada jeli idem negde. I takođe, miš ako mi treba, recimo ako znamo ono da ću nešto hardcore da se igram, onda ću vjerojatno svoj miš sa desktopa zapravo da isključim i da ubacim u ovaj ranac. Znači, nemam ono da kažemo poseban miš koji nosim samo za te neke ozbiljnije stvari. Ajde, sad idemo na ovu malu torbu, znači ovo mi je kada koristim laptop za neku light upotrebu. Iskreno ne znam kako se zove ova torba, znači ovo je Hama, eto, Hamina torba, pa kucajte. Bukvalno jako mi se svidala kako je izgleda, tako je mala, kompaktna, ono, ima zanimljive boje i zato sam je i uzeo. Nije bila nešto skupa, mislim da je bila 1000 nešto dinara. Neću sad da vas lažem, ali znam da nije bila mnogo skupa. I ajde da vidimo šta imamo u njoj. Znači, imamo naravno laptop. Snimao sam baš juče klip o njemu, mada zapravo nisam o njemu. Generalno sam pričao o laptopovima, a baš o njemu imate onaj klip Zephyrus G14. Zove se Jak laptop u malom pakovanju, pa eto, ako vas zanima, pogledajte. Pored toga, nosim
punjač za telefon i zapravo sa ovim punjačem punim i laptop. Znači, jeli, zbog toga mi je ovo za light upotrebu, jeli, neću sigurno sa ovim punjačem da dobijem punu snagu laptopa, nego ovo je čisto vam napunim bateriju, pa ono kada sam čisto na YouTube puštam muziku, gledam neki film, surfujem internetom itd. Znači, da kažemo ono neko obično putovanje. Onda, za miš imam ovaj Bluetooth miš, znači ne trebamo oni ni dongle ni ništa, ovo je inače Honorov Bluetooth miš. Bukvalno samo ga uključite, uparite sa Bluetoothom na laptopu i to je to. Nema dongla, nema ništa, zato ga i nosim. Relativno je i precizan i brz, znači ono zaista za Bluetooth miš ne mogu da se žalim, a eto lagano mi je, eto samo ovo malo imam da ponesem i nemam šta da brinem. Onda za slušalice imam ove LG-eve Tones. Znači, mnogo dobre slušalice, imaju i onu foru kada ih otvorite, se upali UV svetlost da ih dezinfikuje, tako da to nosim za te, jeli, light upotrebe, mada u suštini uglavnom ću ovo više koristiti za telefon nego za laptop. Na laptopu uglavnom volim da slušam direktno na zvučnicima, retko kad ću uključiti slušalice na njega, ali eto, ono, kada dođe neka situacija da ne mogu da pravim buku ili šta god, onda mora ovako, ali kažem, ovo ću uglavnom uz telefon da koristim. I da, inače, zanimljivo, ovaj Bluetooth miš može zapravo da se poveže i na telefon i onda telefon da koristite sa Bluetooth mišom, mišom, eto, to je zanimljivo. Onda imam jedan USB-C kabel, znači imam ovaj USB-C na USB-C i imam ovaj običan USB-A na USB-C, znači, jeli, kada treba nešto da punim ako nema USB-C ili šta god, znači, eto, čisto da imam backup. Onda imam ovaj jedan dongle, ovo je jako zanimljivo, znači, zove se Minix. Da vidimo kako se tačno zove, Minix Neo Storage. I zašto je on toliko zanimljiv? Zato što je ovak, da kažemo, dongle i hub i sve u isto vreme. Znači, jeli, imamo USB-C, imamo dva puna USB-a, imamo HDMI i još plus imamo M2 SSD unutra od 240 GB. Tako da, eto, imam i malo dodatnog skladišta, a imam i dodatne portove. E sad, ovo mi je u suštini igralo ulogu za MacBook, za ovaj ovde mi i ne igra toliko, zato što imam HDMI, imam USB-ove, imam terabajt SSD-a, tako da mi u suštini ne treba. Ali eto, ajde, ono, nikad se ne zna, možda mi nekad zafali dodatni USB ili šta god, tako da, eto, imam ga, a i ono, nije loše imati dodatni storage. I kad smo kod storage-a, posljednja stvar, imam ovaj eksterni hard disk od 1 terabajta, inače je brandiran Westworld, ovo sam dobio od HBO za promociju serije Westworld i eto, nastavio sam ga koristim, pošto je zapravo dobar eksterni hard disk, tako da eto, jedan jako zanimljiv poklon od njih, pošto uglavnom kada se tako za neke promocije obično dobiješ ono ili nešto slatko ili tako nešto, a eto, ovde su baš dali nešto ono korisno, tako da ovo mi je možda jedan od najboljih tih PR poklona i zato ga koristim i dalje, jeli, da li treba da objašnjam zašto dodatnih terabajt, ono nikad se ne zna kad treba nešto da prebacite nešto veliko, imate ovo da ne morate da bagujete, to jest ne da bagujete, nego da zatrpavate laptop. Ovako samo bacim ovde i to je to. I pored svega ovoga, uglavnom uvek sa sobom imam i moj Galaxy Watch, ali za njega mi ne treba punjač, nego ga punim direktno preko telefona, uključujem na telefonu obrnuto bežično punjenje i onda ga punim tako. Tako da, eto, znači, to je moja, da kažemo, tech torba. Znači, ja sam to podelio na dve situacije, jeli, ovo mi je kada imam tu neku light varijantu, ovo mi je kada imam neku hardcore gaming varijantu ili da znam da ću nešto hardcore da editujem ili tako nešto. Tako da, eto, otprilike kako izgleda moja tech torba. Vi mi pišite u komentarima šta vi nosite od tech stvari. E sad, naravno, ja razumem da jeli, neki od vas su možda ono učenici pa nemaju potrebe da nose sve ovo. Znači, ovo je u suštini, ono, kada budete malo stariji ćete morati sve ovo da nosite, kad budete imali neki posao, pogotovo ako budete radili nešto u IT-u ili da je generalno vezano za računare, verujte mi, treba će vam sve ovo, pošto znam da će neko sad napisati, a šta će ti sve to, nosi samo laptop i dosta ti. Nije, verujte mi, vidjet ćete i sami kada malo porastete, ali vi koji ste stariji, koji već radite, vi verovatno me kapirate totalno, tako da eto, pišite mi šta je u vašoj tech torbi, tako da, to je to.